U oktobru mesecu aktivnosti na terenu u javnom preduzeću vodovod i kanalizacija upravo zavise od vremenskih prilika. Malo čas smo od direktora Zorana Nikolića saznali da je ekipa već na terenu i da će verovatno napraviti jednu malu pauzu imajući u vidu na pljusak, ali tako će biti u oktobru. Gospodine Nikoliću, oktobar je jesenji mesec, kiša je moguća svakog trenutka. Pretpostavljam da će i dinamika svih aktivnosti vodovoda na terenu zavisiti i od vremenskih prilika, ali negdje meteorolozi najavljuju, da kažemo, lep oktobar, pa možda i u novembar, dok god traju povoljni vremenske prilike, tako radi i vodovod na svojim, da kažemo, investicijima i započetim poslovima. Upravo tako, ulazimo u jedan period kada će svakako i vreme uticati na dinamiku naših radova, ali ja se nadam da neće taj uticaj biti preveliki, bar ne taj negativni. Znači, mi u ovom trenutku imamo, odnosno u svakom trenutku imamo tri gradilišta. Znači, završili smo Krupac, završili Ratarsku ulicu što se tiče zamene vodovodne mreže. U ovom trenutku smo pri kraju, ili se nadam veoma brzo da završimo zamenu vodovodne mreže u ulici Milovana Glišića. I to su neke aktivnosti koje su vezane poprilično i sa asfaltiranjem, znači i sa aktivnostima direkcije za izgradnju grada. Ono što planiramo da radimo do kraja godine, ako nam to vremenske prilike dozvole, to je, evo, danas smo upravo krenuli, još jedno gradilište otvorili, to je ulici koja vodi prema Hladnjači, prema Alatnici Krsti, znači nekih 300 metara gde treba da povežemo nekoliko privrednih subjekata na vodovodnu mrežu. Znači, to je novo gradilište. Ono što želimo da radimo do kraja godine, to je Dalmatinska ulica i jedan krak, odnosno sokak Jastrebačke ulice. Paralelno s tim, nastavit ćemo da radimo i selu Izvor, zamena vodovodne mreže i izgradnja kanalizacije. To bi bio neki naš, ajde da kažem, mini plan do kraja godine. Naravno, uvek iskrsne još po neki posao koji moramo hitno da uradimo, ali otprilike bili bi zadovoljni ako uspemo sve ovo da uradimo. I još da dodamo, kada sam pomenuo kanalizaciju, pokušat ćemo, ako vremenske prilike dozvole, da uradimo jednu ulicu što se tiče kanalizacije u selu Gnjil. Jeste zadovoljni, imajući u vidu jednu opštu situaciju koja nam je nametnula jedan novi način života, jeste zadovoljni svim onim što je urađeno? Mi smo pričali o tome pre nekih možda mesec dana kada smo se poslednji put videli ovde u vodovodu. Pa ne mogu da kažem da sam zadovoljan, jer sve ovo što se dešavalo sa virusima, sa tim nekim bezbednostnim prilikama, svakako je uticalo na svaki segment naših života. Svejedno da li je to neke naše privatna, porodična stvar ili naš posao. Znači, svi smo donekle redukovali obim posla koji smo imali i ako to tako posmatramo, 2020. godina ne spada u one s kojim možemo posebno da se ponosimo. Ja se nadam da će to ipak biti za nama, da već ulazimo u period kada pravimo planove za sledeću godinu i pokušat ćemo da ti planovi naravno budu još veći i još bolji nego što su bili prethodne godine. Ali ovo je nešto što je, da kažemo, globalni problem, ali morate priznati da ipak se zadržala jedna stabilnost u poslovanju. Mnogi ne mogu da se pohvale upravo tim. Broj zaposlenih je taj koji je, ništa se nije menjalo, realizuju se planovi i to je negde dobro, morate priznati. Ako tako posmatramo, mi smo se trudili da šteta bude što manja. Znači, više puta sam istakao, direktno finansijska šteta je negde oko 10 miliona dinara kada je naše poslovanje u pitanju. To opet mora da se odrazi makar malo na investiciji. Ali naravno nije ono osnovno naše poslovanje, pozitivno poslovanje ne dovodi se u pitanje. Isplaćuju se redovno lični dohodci, izmiraju se sve obaveze prema državi i prema dobavljačima. Znači, likvidnost je dobra. Znači, apsolutno jedno solidno poslovanje i dobro ako uzmemo u obzir sve ove stvari koje su se dešavale. Svaki poremećaj ili, da kažemo, pauza u radu bilo kojeg privrednog subjekta u Pirotu se svakako odražava i na poslovanje vodovoda. Da navedemo primjer samo Tigra koji je imao jednu pauzu i naravno da su posledice finansijske i tekako osjećaju. Zato sam i rekao, nadam se da ćemo na neki način prevazići ove probleme, da li će to biti te neke nove vakcine koje će sve ovo sprečiti ili će to proći samo od sebe. Bitno je da privredne aktivnosti nastave da se odvijaju, makar i ovim otežanim možda malo uslovima, da bi svi zajedno mogli da preživimo ove probleme koje smo imali. I samo za kraj ovog razgovora, napomenuli ste, pravi se sad krajem godine i plan za narednu. Šta je ono što je izvesno od, da kažemo, većih krupnih investicija projekata? Takve zahvati traže jedno detaljno planiranje, da li tako, i pripremu?
Pa ono što već sada možemo da naslutimo za 2021. godinu, neće biti obeležena možda nekim previše atraktivnim i krupnim poslovima na terenu, ali će i te kako biti velikih poslova oko pripreme projektne dokumentacije, govorim pre svega za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To će vjerojatno biti jedan od najvećih investicija ne samo u gradu, nego vjerojatno i u ovom našem regionu. Znači, tu ima mnogo posla na pripremi, na raznim merenjima, na dogovorima, znači jednostavno će nam dobar deo energije otići u 2021. godini na toj pripremi, a nadamo se, makar po nekoj dinamici koju smo dobili od Ministarstva građevine, da bi možda krajem godine, možda je to optimistički, krajem 2021. godine mogli da počnu eventualno pripremni radovi za ovo postrojenje. Rekao sam pripremni, ali kažem, ne mogu još uvijek da budem siguran u sve ovu dinamiku. To je ono što će obeležiti, čini mi se, 2021. godinu. Ipak se radi o jednoj investiciji koja treba da košta preko 12 miliona evra i mi ćemo se potruditi da budemo kvalitetni partner u čitavoj toj priči. Hvala mi još jednom na ovim informacijama. Hvala i vama.